Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. U današnjem videu dajem vam recept za još jedan od najlepših starinskih kolača koji se sprema od veoma malo sastojaka. Ovdje sam odvojila 4 belanceta i sada je potrebno da ih jako dobro umutimo čvrsto i penasto u sneg. U drugu posudu uzmite 140 g putera ili margarina koji je omekšao na sobnoj temperaturi, pa dodajte 140 g šećera u prahu, uzmite mikser i dobro izmutite. Kada smesa ovako postane penasta, onda prestanite da mutite jer ste onda dobro umutili. U ovu smesu dodajte 140 g mlevenih oraha, možete dodati i bademe. Potom dodajte i 70 g brašna kao i belanca koje smo penasto umutili u sneg, pa uzmite vaš mikser i umutite na najnižoj jačini ovako dok ne dobijete finu kremu. Ova krema je zaista fantastična i kao što vidite kora za ovaj kolač se sprema jako jednostavno. Ovaj pleh je 20 x 30 cm, obložila sam ga dobro sa margarinom, premazala, a sada ćemo da izlijemo smesu za koru i dobro i ravnomerno rasporedite. Stari recepti za kolače uvek me oduševe koliko su zapravo jednostavni za pripremu, a toliko ukusni. Kada ste dobro premazali smesu za koru, pecite je u jako dobro zagrejanoj rerni na 170 stepeni. U ovoj posudi odvojila sam 3 žumanceta, jedno žumance je višak. Dodajte 3 kašike šećera u prahu, pa uzmite mikser i dobro i penasto umutite. Kada krema postane ovako svetla i penasta, to znači da ste smesu dobro umutili. Kora se peče 15 minuta, barem je tako u mojoj rerni, vi pratite, ne treba da se ispeče do kraja. I sada uzmite i premažite sa ovom penom od žumanaca, dobro i ravnomerno rasporedite, pa pecite na 100 stepeni. Kada je ovako fino porumeni, ovaj kolač je pečen otprilike za nekih sat vremena. Odgore je potrebno premazati džem od kajsija, ali kako ja nisam imala, koristit ću džem od šljiva i bit će jednako ukusan, a vi ukoliko imate od kajsija, onda premažite sa njim ili sa nekim drugim ukusom. Za kraj potrebno je da premažete malo mlevenih oraha ili badema po ukusu odgore ovako. I ovaj kolač bi najbolje bilo da servirate kada je hladan, što naravno ne znači da ne možete da ga servirate i ovako dok je još mlak. Ja sam želela da završim video, pa vam sada sečem onako dosta topao kolač, ali kao što vidite može jako lepo da se seče. Seče se na kocke ili štangle, zavisno od ukusa, i u receptu se on zove sitni kolač sa lešnikom ili bademom. Jako je ukusan, ako ste ljubitelji ovih starinskih kolača sa orasima, mislim da će vam se jako dopasti i mogu da kažem da je ovo jedan od najsočnijih starinskih kolača. Što duže stoji, on je ukusniji, kao i svi ostali kolači po starim receptu. Nadam se da vam se ovaj dopao i da ćete ga isprobati. Jako bih voljela da mi pišete vaše utiske u komentaru. Hvala vam na gledanju i ljubim vas sve puno.